Zdravo svima, ja sam Jana, ovo je Marijana i mi smo osnivači startupa EasyBS. EasyBS je platforma na kojoj možete da pronađete predavače iz bilo kog predmeta i zakažete privatni čas u svega par klikova. Ja dolazim iz malog grada sa juga Srbije i kad sam poželjela da učim nemački jezik, u mom gradu su bila svega 3 predavača tog jezika. Nažalost, niko od njih nije bio dostupan da mi drži časove 2 puta nedeljno. Kako ne bih odustala od učenja jezika, roditelji su odlučili da me voze svakog vikenda do Niša, gde sam uspela da pronađem odgovarajućeg profesora. Međutim, to je bilo jako naporno. Moj slučaj nije jedini i postoje puno ljudi koji imaju isti problem u Srbiji, ali i globalno. Trenutno ljudi se oslanjaju na preporuke. Međutim, dolaženje do preporuka u okruženju iziskuje puno vremena, izbor je ograničen i lokacijski je jako ograničen. Tako da uvek se svede na samo par kontakata iz okruženja, a i velika je verovatnoća da kada se dođe do tih predavača nisu dostupni baš u terminima kada vama odgovara. Zato tu je EasyBS koji rešava sve te probleme. Platforma na kojoj možete da pronađete predavače iz skoro svih školskih predmeta i zakažete privatni čas za čas. Štedimo vreme zato što su na jednom mjestu predavači iz velikog broja oblasti, zato što mogu da se vide tačno označeni slobodni termini u kalendaru za zakazivanje. Prosečno zakazivanje časa dolaženje do profesora na EasyBS je svega 7 minuta, dok dolaženje putem preporuke traje i do nekoliko dana. Online časovima rušimo geografske barijere jer svima omogućavamo da imaju jednak pristup kvalitetnoj i neformalnoj edukaciji, a i imaju jednake mogućnosti. Proces zakazivanja časa je veoma jednostavan. Potrebno je da se u glavnom filteru odabere predmet iz kojeg vam je potreban privatni čas. Takođe, tu su dodatni precizni filteri za još lakšu pretragu, kao što su nivo za koji vam je potreban čas ili cena. Nakon toga dobije se lista svih dostupnih predavača iz tog predmeta i možete ih izabrati na osnovu njihovih kvalifikacije, na osnovu njihovog iskustva, kao i ocene i komentara prethodnih korisnika. Nakon toga, u kalendaru svaki predavač ima obeležene slobodne termine kada može da održi čas. Uz to, prilikom zakazivanja časa, možete i dodati poruku šta tačno želite da savladate na tom času. Predavač ima opciju da prihvati, odbije ili predloži novi termin za čas. Kada se čas potvrdi, automatski šaljemo link ka Zoom sastanku, odnosno video pozivu, gde se časovi i održavaju. Što se tiče konkurencije, trenutno, kao što smo spomenuli, i dalje se ljudi najviše oslanjaju donekle na lične preporuke. Međutim, mi vidimo to kao ogromnu mogućnost i da sve te ljude možemo da konvertujemo u naše korisnike i prebacimo to na jedan digitalan način zakazivanja časa. Tako da, čak i neki sajtovi kao što su Halo oglasi, kupujem, prodajem, neka opšta mesta, pored raznih proizvoda i usluga, nude privatne časove. U Srbiji, pored nas, Kamster je jedna od vodećih platformi u oblasti edukacije. Međutim, oni su fokusirani na kurseve i na online video materijale. Postoji platforma Privatni časovi, koja postoji mnogo duže nego mi, tu je godinama, funkcioniše, međutim ne širi se i ne nudi nove usluge. Kada pogledamo region, skoro u svakoj zemlji, ne baš u svakoj, postoji platforma ovog tipa. Međutim, nijedna od njih nije u više od te jedne države. Tako da mi želimo da iskoristimo tu prednost i da budemo prva platforma koja će osvojiti sve zemlje u regionu. Kada pogledamo Evropu i globalno, postoje jako veliki igrači u ovoj industriji, zato što trenutno
industrije edukacije je procenjena na 124 milijarde dolara, a smatra se da će dostići do 2026. vrednost od 202 milijarde dolara. Neki od glavnih konkurenata na globalnom nivou su Preply, Tutorful i GoStudent. GoStudent je studentski startup iz Austrije koji je krenuo baš kao i mi, polako, ali danas vredi preko milijardu dolara. Još jedna slica. Balkansko tržište, na teritoriji Balkana imamo 8 miliona osnovaca, srednjoškolaca i studenta. I istraživanja tržišta govore o tome da preko 30% ide na privatne časove redovno. Iako je EasyPass pokrenut sa idejom da pomogne učenicima svih razreda, naša go-to-market strategija, odnosno naše inicijalno tržište, jesu učenici 8. razreda osnovne škole i 4. razreda srednje škole. Razlog tome je zato što se upravo učenici u ovim razredima aktivno pripremaju za prijemni ispit i tada su im privatni časovi najneophodniji. Upravo u ovom periodu su i njihovi roditelji voljeli da izdvoje više novca kako bi osigurali da će njihovo dete upisati željenu školu, odnosno fakultet. Verujemo da nakon što osvojimo ovaj deo tržišta, da ćemo doživjeti odnosnu ekspansiju kako na druge razrede, tako i na drugi predmete. EasyPass je pokrenut u Srbiji sa ciljem da u naredne 3 godine osvoji teritoriju Balkana i na taj način privuče pažnju globalnih igrača. Šta je to smo uradili do sada? Imamo preko 100 aktivnih predavača na mesečnom nivou. Svi su pažljivo savjetovani i imaju dugogodišnje iskustvo u državnom privatnih časova i u prosveti. Imamo preko 1000 zakazanih časova i broj korisnika konstantno raste zato što korisnici koji već postoje preporučuju dalje. Nedavno smo implementirali kalendar za zakazivanje časova, pre same implementacije razgovarali smo sa korisnicima i kalendar za zakazivanje časova bila je jedna od najtraženijih funkcionalnosti. Pokazalo se kao veoma koristan alat zato što maksimizira iskorišćenost vremena profesora, a sa druge strane olakšava odabir termina roditeljima i samim tim povećava ukupnu efikasnost čitavog procesa. U budućnosti, pored proširenja tima, u planu je implementacija dodatnih funkcionalnosti. Jedna na kojoj već radimo jeste standardizovani izveštaj koji će profesori slati roditelju nakon svakog održanog časa. Ovaj izveštaj sadržat će informacije o tome koliko je učenik došao spreman na čas, da li je odradio domaći, kakva mu je bila koncentracija, kao i to koji deo gradiva pređe na času. Verujemo da će roditeljima ovo puno značiti da prate napredak deteta kroz vreme, a profesorima će biti potrebno svega par minuta da popune ovaj izveštaj. Takođe, od početka sledeće godine, 2023. omogućit ćemo pripremu za prijemni ispit kroz formu paketa individualnih online časova sa odabranim profesorima. Naš glavni cilj jeste 10.000 zakazanih časova u septembru 2023. godine. Takođe, kada osiguramo tu lidersku poziciju na domaćem tržištu, planiramo i regionalnu ekspansiju. Što se tiče biznis modela, na osnovu korisničkog iskustva do sada, nedavno smo pivotirali naš model naplate i sada imamo 2 izvora prihoda. Prvi dolazi od predavača, naime predavači se registruju besplatno, ali da bi održali prvi čas potrebno je da izaberu jedan od 3 paketa pretplate koji im omogućavaju da održe 5, 10 ili 20 časova. Cene paketa su bazirane na osnovu broja časova. Drugi izvor prihoda dolazi od roditelja i to će biti od prodaje paketa časova za pripremu za prijem. Sljedeći slajd. Tim. EasyPass ima 3 osnivača i jako smo ponosni na to kako se slažemo. Jana je COO i ona ima iskustva u digitalnom marketingu kao i vođenju brojnih projekata i eventova. Ja sam CEO i imam iskustvo finansijskog analitičara u internacionalnom okruženju. I treći član je Mladen. On je CTO u EasyPassu i on je zapravo full stack web and Shopify developer. Jana i ja smo zadužene za sve organizacione aktivnosti u timu, dok je Mladen zadužen da sve funkcioniše kako treba sa tehničke strane. Tako da Mladen, molim te predstavi se i predstavi naš proizvod iz tog tehničkog ugla. Dobro večer, ja sam Mladen Terzić, stojim iza tehničkog dela EasyPassa. Eto, hteo bih da čisto spomenem koje tehnologije koristimo na celoj platformi. Što se tiče backenda, odlučili smo se za Node.js sa Postgres bazama. Jedan od razloga zato što je to već godinama dosta zastupljeno i
dosta performantno rešenje, dok na frontendu koristimo Next.js tehnologiju koja je već zadnjih 5 godina najzastupljenija i najkorišćenija. Ako budete imali nekih tehničkih pitanja, ja sam tu za sve nedoumice. Hvala, Vladane. Da mi ne bismo palili sami sebe, molim sledeći slajd. Ono što nam sada daje potvrdu da radimo prave stvari su zapravo komentari naših korisnika. I na ekranu iza mene možete vidjeti komentare nekih od roditelja koji koriste našu platformu, ali ono što nam zapravo najviše znači večeras je što je jedan od profesora koji se izdruže vremena odlašao na EasyPassu tu sa nama. I Stefan, ja bih volila ako možeš ti da podeliš svoj utisak i da nam se predstaviš na kratko. Hvala. Dobro večer svima. Ja sam Petrović Stefan, profesor germanistike, nastavnik nemačkog jezika i mogu da kažem da sam relativno od početka sa njima, to jest osnovno svoj profil, prijavio se, a saznao sam za njih preko kolega koji su tu bili već na platformi. Veoma sam se zainteresovao sa profesorske strane, za te članarine, godišnje članarine koje sam ja rado uplaćivao, gde su oni mene lansirali i promovisali da ja lakše dođem do svojih sadašnjih, bivših i nadam se što više budućih đaka. Moji đaci su pretežno iz osnovne škole. Kao što je Marijana rekla, roditelji su najčešće ti koji su zakazivali časove kod mene i slali decu na časove nemačkog jezika kod mene. Do sada mogu da kažem da sam imao preko 60 zakazanih časova kod njih, to sada kažem u prethodnih 2 meseca, od kada sam baš da kažem aktivan na njihovoj platformi, na EasyPassu. Nigde brže nisam vidio neke promene, pozitivne promene koje su iz meseca u mesec dolazile do nas, do mene kao profesora, gde sam imao mogućnost da formiram svoj kalendar na početku meseca, na početku radne nedelje, gde ja mogu da isplaniram svoje časove i svoje radno vreme i da dobijem, dakle, u par minuta zakazan čas od nastavnika, od roditelja i da ja imam odmah mogućnost da to odobrim, prihvatim i uvek je išlo sve kako treba bez ikakvih problema, gde sam ja đacima izlazio u susret, taj njihov pozitivan feedback može se videti na mom profilu na EasyPassu, gde su za sada, mogu da kažem, zadovoljni i roditelji i đaci. Tako da se nadam da ću uz EasyPass i ja rasti i doći do većeg broja mojih đaka i polaznika. Hvala ti puno što si došao, što si podelio svoj utisak i stvarno se nadam da ćemo drugo sarađivati. Mi smo startup i kao svakom drugom startupu za brži rast potrebna su nam sredstva. Trenutno smo u procesu podizanja pre-seed runde koju smo podelili na 2 tranše. Prva tranša je 50.000 i cilj sa ovim iznosom jeste da postanemo lider na domaćem tržištu sa preko 1000 aktivnih korisnika. Samo da stanemo ovdje da se vidi. Sa preko 1000 aktivnih korisnika u najmanje 6 meseci. 50% sredstava bismo utrošili na rast kroz online i offline marketinške aktivnosti, dok bi ostalih 50% utrošili na implementaciju dodatnih funkcionalnosti i na unapređivanje samog proizvoda. Cilj jeste i na ovom događaju da nam ovaj događaj pomogne, da prikupimo sredstva za prvu rundu i imamo već preko 30% sredstava komitovano, odnosno obezbeđenje. Druga runda iznosi 150.000 i cilj je da postanemo prva regionalna platforma koja posluje u najmanje 3 zemlje do kraja 2024. godine. Podržani smo od strane programa Katapult. Program je kreiran u saradnji Svetske banke i Inovacionog fonda i ovaj program će duplirati inicijalnu investiciju u formi co-investment granta, znači bez učešća u kapitalu. I za kraj, mi smo na misiji da omogućimo svakom učeniku da pronađe adekvatnog predavača u bilo kom trenutku, gde god da se nalazi i da time dostigne svoj maksimalni potencijal. Hvala vam puno na pažnji, hvala vam što ste došli i za sve dodatne komentare stojimo vam na raspolaganju. Imate takođe naš mail na kontakt slajdu
Ne znam da li prepustim reč odmah Vladimiru ili Ani. Hvala puno još jednom.